izvolite, ko sam zamjenik, vi ste prvi. Evo, idemo. Gledaj, sledimo vaš prvi. Ali ako ne zvoni, onda ništa. Ne, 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 vi ste prvi. Aj, pa neka se srećam, ajde neka. Volite. Nenade, možete da ubacite po najde, po jednu flašu. Kao glasenje. Polako sam, polako, polako, polako. A stvarno zvon? Jedno po jedno. Samo po jedno.